Ovako, povod za moj štrajk glađu je nelegalno, nelegitimno pripremljen i sproveden referendum za promenu Ustava Srbije, koji je pritom i pored svih tih ozbiljnih proceduralnih zamjerki brutalno pokraden. Znači, narod je i na takav referendum i pored svih spinova izašao i rekao jedno većinsko ne. Pošto su ti koji su doneli i ukinuli našu republiku, da više nije 50+1 važno, čak i u tako važnim stvarima kao što je promjena Ustava Srbije, temeljnog akta, temeljnog dokumenta. To što je izašlo 30%, nema nikakve veze, od tih 30% većinski, jasno, izraženo je jedno ne promjeni Ustava. Kako ne. To znate? To znam tako, ja sam bila, znači, kontrolor na jednom od biračkih mesta, bila sam zvanični kontrolor u 3. Beogradskoj gimnaziji u Njegoševoj ulici. Znači, ceo dan sam bila prisutna, nije bilo nikakvih nepravilnosti, bila je vrlo korektna atmosfera na biralištu. Ne mogu da kažem, znači, ne treba kriviti ni te mlade SNS-ovce koji su učestvovali, niti njih juriti motkama. Oni su jednostavno pogrešno učeni i pogrešno drilovani. To su naša deca, oni nisu za to krivi. Bila je vrlo korektna atmosfera. Kada smo završili glasanje i kada smo istresli kutiju, izlaznost je bila nešto malo manje od 30%. Ja sam na svoje zaprepašćenje i oduševljenje videla, znači, mi smo, pazite, brojanje sa da i ne, zato je sumnjivo i ovo toliko odlaganje i tako dalje. To traje 5 minuta. Da, ne. Nema tu 5 stranaka pa se razostavio listići. Da, ne. Da, ne. Mi smo za 5-6 minuta prebrojali to i utvrdili smo, znači, 43 glasa za da promeni Ustava i 189 za ne. Ja to imam snimljeno, međutim, da sam ja jedina, to ne bi značilo ništa, jedno biračko mesto je ništa. Međutim, počeli su jako brzo da stižu izveštaji sa, bilo je nekoliko hiljada kontrolora, nismo imali da pokrijemo iz svih stranaka, znači dosta je bilo, Dveri, Zavetnici, ne znam ko je još imao pravo na kontrolore. Nismo pokrili svih 8000 mesta, ali smo pokrili nekoliko hiljada biračkih mesta, i sa tih biračkih mesta su počeli da stižu, kao što sam ja slikala moje, slikali su i drugi i tako dalje, i apsolutno nedvojben. Znači, Beograd je rekao ubedljivo ne. Novi Sad je rekao ubedljivo ne. Niš je rekao ubedljivo ne. Kragujevac, Čačak, Užice. Znači, mi zato imamo materijalne dokaze u vidu tih zapisnika koji su snimili. I onda je, znači, predsjednik Republike Srbije, preuzevši sebi još jednu od ingerencija. On je skupština, on je vlada, on je sve, on je majka svih majki, otac svih očeva, on je sada postao i zvaničnik. Izašao iz jednog papira, iščitao, kao, 67-39, ajde, dosta, tutanj. To je bilo takva vrsta obraćanja. Znači, to poniženje koje sam ja tada osetila je nešto što me je navelo na ovakav jedan korak. Jer zaista ovo sada udara ne samo u temelje naše države, ne samo u temelje nezakonitosti, ne samo u poslednje rastakanje naše države, nego u elementarno dostojanstvo bilo koga od nas. Međutim, ja pošto sam legalista, znate, ja sam našla način da taj moj štrajk, ja sada dokazujem, to rade sad, radi se po svim strankama ovo što imaju, to će, podnosi se RIK-u i tako dalje, bit će to prebrojavanje. Međutim, mene to ne interesuje. Mene interesuje ovo. Znači, juče u Upravnom sudu, ovde, to je Nemanjina 9, znači, podneta tužba za poništaj rezultata republičkog referenduma sprovedenog na osnovu nezakonite, neustavne i nelegitimne procedure. To je jasno obrazloženo ovde, ne mogu sada da vam čitam i da gnjavim vaše gledalce, ali znači, to je pisao profesor doktor nauka. To je jasno obrazloženo koje su sve na najbrutalniji i ozbiljan način procedure, ne formalne ono, nego suštinske procedure. Navedite makar par procedura, o svemu se radi. Rezultate, referendum i izjašnjavanje Srba i drugih stanovnika Srbije nije održano na celoj teritoriji Republike Srbije, te se ne može smatrati republičkim referendumom, kako je ukazano u samom nazivu i odluci Skupštine Srbije, jer su uskraćena prava glasača srpskog i drugog stanovništva. Zašto? Građani naše države su Albanci na Kosovu, oni imaju pravo da se kao nacionalna manjina izjasne o tome da li su za promenu Ustava ili ne. Mogu oni imati svoju autonomiju? Ja se zalažem za autonomiju.
ali ova država je ipak jedna celina. To nam govori naš ustav i to nam govori rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ljudi, mi ako se ne držimo zakona, mislim uopšte, mi ljudi na svetu, mi postajemo ono što su se zvali barbari i divljaci. Ja ne želim da se vratim u barbarstvo. Znači, to je jedan razlog. Drugi, pripreme i sam referendum su realizovani u uslovima ograničenog kretanja stanovništva, u uslovima zabrane javnog okupljanja zbog svetske pandemije izazvane COVID, te nije bilo moguće sprovesti agitaciju protiv. Znate, oni koriste ovaj COVID kako im se ćefne. Idemo dalje. Nije sprovedena, ovo je važno, obavezna javna rasprava o tekstu izmjena ustava, jer Skupština Srbije zbog epidemije i većeg stepena društvene opasnosti izazvane prenosom zaraze nije mogla da održi obaveznu javnu raspravu o aktu o promeni Ustava Republike Srbije, što predstavlja grubu povredu procedure utvrđivanja izmjena Ustava Srbije. Već je tu činjenicu prikrila time što je donela samo odluku o raspisivanju republičkog referenduma. Znači, proceduralno je nemoguće doneti izmjenu Ustava, posebno ovako važno, bez ozbiljne javne rasprave. Znači, ona je obavezna. Obavezna javna rasprava nje nije bila. Dalje, ni Skupština Srbije, ni vlada Srbije, ni predsednik Srbije nisu učinili dostupnim srpskom narodu i ostalim stanovnicima Srbije tekst izmena i dopuna Ustava Srbije, o kome je srpski narod i ostali stanovnici trebao da se izjasni. Već je Republička izborna komisija platila i objavila sopstveni reklamni letak. Znači, niko od nas nije imao prilike da pročita, nego su čitali letak u kome nas oni obaveštavaju da je to dobro. To su ozbiljni prekršaj procedura koje su propisane kao obavezne. Pazite, demokratija je vladavina zakona kroz institucije, demokratija je poštovanje unapred propisane procedure. Zato ja pozivam gospodu Zorana Lutovca, gospodina Vuka Jeremića, odnosno pre svega njihovo članstvo, da se izjasne podrškom ovom mom zahtevu ili ne. Na bilo koji način, da će zasuti tužbam Upravni sud, da se izjasne da li su oni pre svega za demokratiju, da li je to njihova vrhovna vrednost za koju se bore, što je u imenu njihove stranke, ili su za nekakav imaginarni put Srbije u Evropu po cenu nestanka Srbije i po cenu nestanka demokratije. To je pitanje za njih. Znači, mi svi sada moramo da odgovorimo na pitanje da, ne, da, ne. Šta ćete vi sada uraditi dalje? Šta planirate? Ja kažem ovako, znači da vam ne čitam, ovo je jasno potkrepljeno, bit će vam dostavljeno, mogu i da vam, ne, imam samo jedan primjer, pa ne vezam. Ja sam, znači, na osnovu te njegove tužbe, zajedno sa njim, juče u Upravnom sudu. Sa kim? Evo, sa profesorom Mitrovićem. On ima formalno pravo, u ime jedne stranke, čije ime sad neće otkriti, da to podnese. Znači, mi smo napravili legalni, i tako dalje. Ja sam, znači, podnela moj podnesak, predsjednik Upravnog suda Srbije, ovakav. U vezi tužbe profesora Božidara Mitrovića, doktora pravnih nauka i nezavisno od njega, 17. januara 2022. godine sam ispod Republičke izborne komisije objavila štrajk glađu do ispunjenja dva moja zahteva. Znači, ja ne štrajkujem do neizvesne počine, nego u zavisnosti od podrške javnosti ovim mojim zahtevama. Oni će biti ispunjeni ili ću ja stvarno biti spremna da idem do kraja, pa kakav god taj kraj bio. Ne može da se živi ovako laži. Znači, prvi je poništenje neustavnih, nezakonitih, zbog neustavnih, nezakonitih i nelegitimnih priprema za referendum i grubih povreda pri sprovođenju referenduma o izmenama Ustava Srbije i brutalno pokradenje. Znači, poništenje. Za dva meseca imamo izbore. Raspišu ponovo referendum. Dva, ostavka, odnosno hapšenje direktora Republičkog zavoda za statistiku Milana Kovačevića je učestvovanje u krađi izbora. Sad mi da lovimo tamo po biračkim mestima koji je penzioner zaokružio, to je smešno. Znate, odgovoran ne samo za ovu, za mnoge druge krađe u mestu, je direktno Milan Kovačević. Vi kad uđete u prodavnicu i kad ukradete nešto, naravno, ako budete uhvaćeni, da će vas privesti policija i reći pođite sa mnom. On je ovog puta in flagrante uhvaćen u brutalnoj krađi izbornih rezultata i izborne volje građana. On mora da bude uhapšen. Po zakonu. Ali to još uvijek nije dokazano ili jeste? To ćemo da vidimo ova 2-3 dana.
Znači, u ova dva, tri dana, ovo što ljudi misle da se ništa ne dešava, da opozicija ćuti i tako dalje, ne. Danju i noću timovi pravni rade na prikupljanju tih snimaka i tako dalje i tako dalje. To se predaje Republičkoj izbornoj komisiji. Znači, mi pokušavamo da izbegnemo krvoproliće na ulicama grada, koje može da koristi samo našim neprijateljima. Jer u tom krvoproliću neće biti zakačen ovaj koji je odgovoran, nego će običan narod da se bije po ulicama. Mi ne želimo to, ali ne planiramo da odustanemo od poništavanja nelegalnog i nelegitimnog i pokradenog referenduma. Jer pazite, ja pitam, postavljam sada pitanje, kako ćemo mi da motivišemo birače da izađu na izbore, jer mi na izborima treba da rešimo ovu stvar, da se prebrojimo jednom zaista, koji su za dva meseca. Kako oni nameravaju da motivišu birače da izađu na izbore ako nismo u stanju da sačuvamo jasno izraženu volju birača koja kaže ne promeni Ustava. Zbog toga sam ja lično, znači individualno, preduzela ovaj pomalo drastičan korak, ali pošto je, znate kako kažu, na ljutu ranu, ljuta trava. Jednostavno, ako ovo prođe, mi više nemamo državu, mi ne postojimo više kao narod, mi postajemo beslovesna stoka spremna za žigosanje. To srpski narod nije, mi to nismo, eno ga dole. Natakarili su Simeona Nemanju, ako su ga već natakarili, neka znaju. I gospođa Ana Brnabić, koja je izjavila pre tri dana, kaže, Srbi će po prvi put dobiti, kaže, nezavisno sudstvo. To izjavljuje žena, koju ja moram da obavestim, da Srbija ne postoji od 45. Da je Srbija nezavisno sudstvo imala od vremena Nomokanona, Svetog Save, tog ugaonog kamena temeljca naše države. Nomokanon nije neko tamo aliluja, aliluja, crkveno pravilo. Nomokanon je jedan ozbiljan, od 1200 strana, na najfinijem pergamentu ispisan dokument, u kome je bilo detaljno razgrađeno građansko pravo, u kome je detaljno bilo razgrađeno porodično pravo, u kome je detaljno bilo razgrađeno nasledno pravo i sve ostalo. Rusi su od nas uzeli, na Nomokanonu su zasnovali svoju državnost. Pazite, država, to je zakon. Vi ste najavili da ćete nastaviti štrajk u zgradi vlade. Šta očekujete? Šta ćete sad uraditi? Pa znate šta, ja sam, znači, posle ovih podnošenja ovoga, ja sam, kažem, pokušavam da budem legalista. Ja sam prijavila SUP-u, pošto je ovo opština Savski Venac, znači otišla sam u nadležni SUP, Savski Venac, evo imam tu, to, i obavila ono što ja moram da obavim, znači prijava protesta. Ja sam prijavila protest. Prijavljujem da ću od dana 19.1.2022. godine u foajeu Vlade Srbije, pored prijavnice, produžiti moj štrajk glađu, koji sam javno započela 17.1.2022. godine. Razlog moj štrajka glađu je neustavno i nezakonito pripremljen i sproveden referendum o izmenama Ustava koji je čak i brutalno pokraden i čiji se rezultati falsifikuju. Podnela sam dana 18.1. Upravnom sudu u Beogradu informaciju o tom činu uz tužbu profesora doktora Mitrovića. Podnela sam informaciju o tom činu zvanično na pisarnicu juče Vlade Srbije. Sam podnela gospođi Ani Brnabić i predsedniku Vlade i gospodinu Novaku Nediću, generalnom sekretaru Vlade. Potpis, Nikola Ingrud, Suzana Lazarević, lična karta. Znači, oni su obavešteni unapred o tome. Ja nisam nikakav terorista koji hoće sada da opasan eksplozivom da uđe u vladu. Ja ću da uđem sada u foaje vlade, da podnesem ovo moje pismeno na pisarnicu, na to imam pravo, to ne mogu da spreče. Zatim ću sesti, ima tamo neka sofa, juče sam proučila, ima tamo neka sofa u hodniku, sešću i ja imam pravo tamo da sedim i zakonski, znači ja demonstrativno u vladi Srbije nastavljam svoj štrajk glađu zbog jasno izraženih razloga, zbog jasno na zakonu zasnovanih zahteva. Ja štrajkujem glađu, znači neću da sedim u mojoj kući da gladujem, nego ja vršim jedan politički akt i pozivam na podršku ne meni, nego mom zahtevu. Sve građane Republike Srbije, sve one i koji su glasali ne, i koji bi glasali ne da su izašli na izbore, sve one kojima je na srcu državnost, istina, pravda, sloboda. Znači, zborno mesto je ovde. Bila ja tamo, ne bila. Ja ne znam sa šta će oni uraditi. Mislim, morat će da mi iznose. Ja neću se na silu opirati, ali svojim nogama izaći neću, jer
nema zakonskog osnova da izađem svojim nogama. Ove, šta će biti, ja zaista ne znam, ali zborno mesto, danas, sutra, preko sutra, su ove dve adrese, Nemanjina 9 i Nemanjina 7, zato što je tamo upravni sud koji može na legalan način da to reši i tu je vlada Srbije gde ja započinjem, odnosno nastavljam moj štrajk glađu. Hvala. Hvala vama. Zašto? Zbog epidemiološke situacije. Stavit ću masku, imam PCR test da sam... Odlično. Zdravo. Znači, zbog epidemiološke situacije, samo kuriri iz ministarstava sa sve ovakvom zaštitom ulazi. Ja sam sve juče, ostale stranke, gospodine, ja sam juče. Ako hoćete dozvolite, samo da kažem. Sve ostale stranke mogu pismeno da predaju sve što imaju za članove vlade i predsednicu vlade. Ili da zamolimo nekog iz pisarnice da preuzme obiljete telo od broj i sve što ne, ja sam juče. Sižite dole. Sižite dole. Ja sam službenik. Dobro, ženi, siđite dole. Nemate pravo da idete gde vi hoćete, siđite dole. Ja stojim na stepenik. Siđite dole, gospodine. Ljudi, kontrola, žele, ajte, nemojte sada pravimo scenu. Ovo da neko zaposleni da uđe, a vi stojite tu. Nemojte da stavljate tu, pustite zaposlene da prolaze. Gospodin, evo ga, gospodin bez maske stoji na vratima, a vi nam nemojte da uđe. Ja sam juče ušla ovde i predala sam gospodinu Nedimoviću, ja imam to, znači imam jučerašnji datum. Dobro. Imam, znate... Za koga hoćete danas da predam? Hoću da predam. Što vi niste taj kojom ja treba da se ispovedam. A ja ću da vam kažem ako ona sedi ili kogod od tih sedi ovde u vladi. Predajem to... vladi Srbije kao institucije, gospodine. Ja sam vam rekao, svići će neko da to preuzme. Ne, ne, pazite, ja sam predala. Znači, juče sam bila u ovoj, istoj pisarnici, dobro. Predala sam podnesak koji sam naslovila na gospodina Nedimovića, generalnog sekretara vlade. Juče sam bila i predala podnesak koji je naslovljen na gospođu Anu Brnabić, predsednika vlade Srbije. Nedimović nije generalni sekretar, nego je Nedimović ministar. Nema veze. Možda sam i pogrešila. Znači, juče sam ušla u pisarnicu, predala podnesak. Ništa se, epidemiološka situacija od juče do danas nije promenila. Šta se tu? Pa veći broj zaraženih dosta na dnevnom nivou. Pa je? Ne baš mora. Gospodine, ja radim svoj posao, šta ja vama smetam? Prema tome, tu bi neko da prođe, možda da uđe od zapustenja. Može luda da prođe, može ovde da prođe. Dobro, zagledajte se za šta je to. Gospodine, ako bude neko prolazio, ja ću da se sklonim. E, odlično. Pa ne, u pitanju obično, evo sad, mislim, samo vidimo da je u pitanju obično nasad. Mislim, ovde uvijek da se stoji na svakom protestu. Znam da ne bilo ljudi. Hoću da uđem na pisarnicu kao što sam ušla juče i da ne se podnesem. Ne mogu, jer mi ti ne daš jer sudi na redje. Pa kako je zbog situacije mogao je referendum da se održi zbog epidemiološke? Da. Ali samo nam to objasnite. Možete, pošto ste razumete epidemiologiju jako dobro. Hoću da predam mojom rukom pisarnici. Ja sam građanin ove zemlje. Pisarnica zbog toga postoji. Ja imam ličnu kartu. Ja sam građanin ove zemlje. Evo, možete vidite kako sada članovi obezbeđenja ispred vlade Srbije ne dozvoljavaju da se uđe u vladu Srbije zbog navodne epidemiološke situacije. Koja je baš danas pogoršana, juče je gospođa Lazarević ušla regularno u vladu i prenela, ali se do te mere promenila situacija da je sada ne puštaju da uđe u vladu. Upravo se o tome radi. Ej, policijski službenik, odlično. Ovo je za vas. Ja sam juče u Savskom vencu prijavila ovaj moj protest. Ovo je delovodni broj, zavedeno. Sve sam lepo napisala. Gospodine policijski službenik. Šta je, glađu? Jeste. Jel vama odobren sve? Ja... Ste dobili odgovor? Pa, ne. Vi ste policijski službenik. Pa znate li zakon? Moje je samo da prijavim. Evo ja ću odmah da vam kažem, mi isto ovo imamo, da ćete vi biti u protestu. Dobri. Ali u zgradi vlade ne možete da protestujete. Pa hoću samo do pisarnice da dođem. Da se mrznem ja, jeli? Da se mrznemo mi građani Srbije, zato što nam je dali referendum. Pa, ama čoveče, nisam terorista, pretresi me. Nemam eksploziv, nemam ništa. Hoću da uđem do pisarnice i da sednem u foaje. Imam na to pravo kao građanin. Imate pravo da predate poštu vladi Srbije kad god hoćete. Hoću sad. Evo sad. Ja vam kažem kakva je procedura. Vi, pazite, gospodine, procedure su unapred propisane, a vi ste uveli, odnosno vi kao policajci, podržavate one koji uvode proizvoljnost. Danas mi se ćefne COVID-e, danas mi se neće preko. Postoji zakon.
koji je iznad svih nas, koji ti prvi moraš da poštuješ. Ja te kao građanin plaćam da ti čuvaš zakon. To je naš odnos. Nije naš odnos da ti kao huligan stojiš u stepenicama i da me gledaš od ozda. To nije naš odnos. Naš odnos je, ja sam građanin i poreski obveznik koji plaćam tebe, svu argumentu ovde, da poštujete moja prava. Ja hoću da uđem i da predam podnesak. Nisam terorista. Nažalost, ne možete. Takva je situacija da možete da podnesete šta god hoćete. Sići će neko iz pisarnice da vam to isto ovako da imate delovodni broj. Smatrate kao da ste lično predali. Ti ćeš mene da učiš. Znam te bre, bilo. Ja vam ona, sa vi. Znam te bre, bilo. Evo izvoli. Ti si na vi, a izvodiš nasilje nadam. A ja sam s ovom na ti i učim te kao sina. Da ovo što radite, radite svojoj majici. Srbiji, da saučestvujete, pazite, više dostojanstva su imali oni čistači cipela, cigančići, posle streljanja u Kragujevcu, koji su odbili da čiste nemačke krvave čizme, nego što vi imate, što podržavate ovo bezakonje i ovaj nelegitimni i nelegalni, kako me cinično gledaš, pa sram te bilo. Idem, neću da se ponižavam više. Ništa, ja ću nastaviti moj štrajk glađu, ali zborno mesto je ovde. Kad nas ovde bude 50.000, neće moći da se iživljava ovaj policijski službenik koji ne radi svoj posao nadamno. Nek se iživljava nad 50.000 ljudi ovde. Znači, zborno mesto je upravni sud kome je podneto ovo i zborno mesto je Nemanja. Ja ću štrajkovati glađu do sutra. E tako. A tebe sram, u tebe isto. Ti si malo bolji. A ovo obje su... Ne, on ja ti isto. Niste isto. Ti si malo pošteni, vidim da si stegli se ljačko iz nema. A ova bitan, sram te. Sram te bilo. I tebe i svu ovu bulumentu ovdje. Sram vas bilo šta radite od Srbije, bre. Bitange jedna. Pogledaj, kao nacisti stali, nacisti, nacoši, fašisti bre, sram vas bilo bre, u svojoj sobstvenoj zemlji maltretirate svoj narod, per vas zato plaćamo vojsko i policijo. Od mojih para tu uniformu nosiš i taj toki voki, mi smo poreski obveznici ove zemlje, mi vas plaćamo da nas štitite, a ne da kršite zakon, da dozvoljavate kršenje ustava. Sram vas bre bilo. Vi muškarci. Pa ko će da štiti ženu i dece ove zemlje nego vi? Razmislite malo svojim glavama bre. Šta ćete sada raditi? Ništa, idemo u prostorije dveri na sreću. Vi ćete obaveštati. Ja ću štrajkovati do sreću. Jer ovo, pazite, ovo je čisto cijelo. Hvala, gdje se crni maskama, večeru doće ona, jer ono mislim, ovo je već otiško ja, sam odnela juče, zvanično, prijavu skupu. Šta su vam rekli, zbog čega ne možete da uđete? Ne može zbog COVID, a juče sam ušao. Mislim, znaš. Rekli sam vam da ne možete da štrajkujete u zgradi vlade. Ne mogu da štrajkujem u zgradi vlade, ne mogu da uđem, ne mogu ništa. Mogu da predam pismo, pa će mi oni vratiti pečat. Ma nemoj. Znači, ljudi, ovde je zborno mesto. Ko želi da pita? Ja ću štrajkovati do smrti. Jer neću da živim u zemlji u kojoj me okupira ne Nemac, ne Turčin, nego moj Srbin koga ja plaćam sa crnom maskom koju mu je stavio Soroš i duboka država. Ste primetili da svi nose crne maske? To im je sad neki imidž. Crna maska. Pogledajte malo, razmotrite, ko nosi crnu masku, to su im neki signali njihovi, satanisti jedni. Bože, pomozi Srbiji, ja mogu samo da završim, evo, ko sme, taj može, ko ne zna za strah, taj ide napad. Kaže vojvoda Živojin Mišić. Braćo Srbiji, mi ćemo ili u ovih dan, dva, tri narednih odbraniti našu državu, ili ćemo nestati kao narod sramno. Ajde da nestanemo kao u nekoj boju, nego ćemo nestati sramno i življavat će se nad nama ovakvi. Ovakvi će se življavati nad nama. Eče. Hvala vam. Hvala vam.